konačno pobednik ove nedelje, gradonačelnik Beograda i policajci me ladno nisu prepoznali. Dr. Zoran Radojičić, gradonačelnik Beograda, dobar dan. Dobar dan. Ja sad moram na početku razgovora se našalim, kako ste mi rekli? Dolazite, zabrana kretanja stupila je na snagu od 17 sati i vas su zaustavili. Da, pa mene su zaustavili. Ja se vozim ovim autom 500 L Fiatom i onda su uvek zbunili. Dobro, to znači da svako radi svoj posao, to da, je u redu. Da, da, i onda su zbunili, kaže gradonačelnik, pa malo pogledaju. Ali to je verovatno i zbog toga što se nedovoljno pojavljujem u medijima. Ne, nije. Dobroveče, gospodine, jel znate da je uvedena zabrana kretanja, molim isprave vozačku saobraćajnu. Ali to sam ja, prvi čovjek Beograda. O, gospodine Vesiću, izvinite, nisam vas prepoznao, baš ste se prolepšali. Ma, nisam ja Vesić, ja sam onaj, kako beše, Zoran Čičičić.